Ćao ljudi, evo nas ponovo na najluđem kanalu sa najvećim ludostima na ovoj planeti. Sad upravo zovemo neku ženu sa oglasa koja prodaje mašinu za pranje sudova. Znači ja kupujem mašinu za pranje sudova, blam, ali dobro. Šatro kupujem za ženu, pa ćemo da vidimo sad malo da se našalimo i to ako je gospođa spremna za šalu. Evo sad ćemo da pokušamo, znači imamo ovde sa oglasa broj telefona, zovemo je pa da vidimo šta će ona gospođa reći. Spremite se, budite tihi. Halo? Halo, dobro veče. Dobro večer. Poštovanje, hteo sam da pitam, zovem u vezi oglasa za ovu mašinu za pranje sudova. Zašto? Zovete? Za mašinu za pranje sudova. Pa? Pa dobro, hteo sam da vas pitam, Izvolite. malo ovako za detalje, recite mi pod broj 1, koliko troši vode ta mašina? Bože, gospodine, pa ne znam zašto me to pitate. Pa Mislim, zato što... kako bi ja to znala, ja ne popravljam mašine. Pa dobro, ali koliko otprilike vode troši kad pere te sudove i to... Jedno 10 litara. Desetak litara. Pa 10, otkud ja znam, kako bi ja znala, nikad nisam gurala glavu u mašinu da bi znala koliko ona troši vode. Pa znam, ali ja imam problem, nisam blizu hidrocentrale, pa ti desetak litara će pravi problem malo dnevno. Pa ne znam šta da vam kažem, gospodine. Ako želite da je kupite, kupite je. Ako ne, onda O, naravno, ništa. naravno, zato sam i zvao, kažem, sa oglasa. Recite mi, koliko dugo ta mašina kod vas? Pa jedno 5 godina. 5 godina, dobra, recite mi u kakvom je Da. stanju, jer niste mnogo prali sudove i to. Kad imamo pare da kupimo one ampule, mi uključimo je. I to je to. Ovako ne. Dobro, a recite mi kad mogu da dođem, recimo da pogledam ja tu mašinu, da vidimo kako ona to Pa trlja te sudove. kad vi želite pobu. Pa može recimo vikendom, ako vam nije tu muž ili... No, kakve veze ima moj muž, ja ne razumem vas, gospodine. Pa mislim imate mi nešto simpatičan glas ovako preko telefona, pa sam mislio da ste mlađa neka. Ja zovem iz Beograda. Iz Beograda? Da. O, Bože. Jao, pa baš mi je drago što ste me pozvali. Pa možete vi doći sa mnom, ne znam. Pozvali ste da dođete. Pa recimo u nedelju, ako vam nije tu supruga, popijemo kafu, da malo trljamo te sudove, da vidimo šta i kako. Pa naravno, pa može, gospodine, o Bože, zašto da ne? Može, Dobro. može. Pa ništa recite mi koje ste godište? Pa nemojte me to sad pitati tako preko telefona, mislim, pobogu. Prvo dođite mi da se upoznamo, pa ćemo se dogovoriti o svemu naknadno. Pa dobro, a muž, mislim, kada nije tu ili... Pustite vi to, ma ide ona put, nikad on tu nije kuć, nije problem nikad. Dođete vi slobodno. Dobro, ja ću da dođem, nego recite mi, hteo sam da kupim neku bombonjeru, nešto, jel volite to ili da uzmem nešto drugo, recimo one Raffaello kuglice i Slatko, to. ne odbijem slatko, Ne ne, ne. odbijate. Naravno, možete uvijek sve da kupite. Mislim, nešto vidite. Onako da je lepo, slatko, pa da, možete da mi kupite. Pa dobro, Nije nadam se problem. da će malo i cena oko mašine da bude ono da se koriguje i to, recimo kad se zasladimo sa tim. Pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. Zavisi kako se vi pokažete, to Pa vidjet ćemo oko gospođo, ne cene. sigirajte se ništa, sve je u redu, ima mašina, ako treba samo da štekće sama. Simpatični. A recite mi kako je vaše lepo ime? Pa to vam ne mogu reći, gospodine. Pa što, mislim, kad već pričamo, mislim... A gde je vaša supruga? Pa ja nisam oženjen. Niste? Ne, ja O, sam Bože. čovek u srednjim godinama, mislim, čim kupujem mašinu da sam perem sudove, mislim, razumite me. Da.
A da vas neko možda ne prisluškuje preko telefonskog Ne, razgovora? ne, Mislim, nešto ne, mi se ne. čini da neko diže tamo u pozadini sluša. Da se Ma vam ne. sluša. Ja da vas pitam opet ponovo da li vi slučajno možda imate ženu? Ne, to neka tu deca od bratanca malo se igraju, pa to. O, pardon, pardon, pardon. Bože, ja rekao Malo da sam niste se prehlađeni. prehladila. Jeste prehlađeni, Pa, au. jesam, jesam. Au, da nije ova nova boljka, ova korona i to. Joj, Bože, ne znam šta da vam kažem, stvarno ne znam, ne znam. Pa ako ste daleko Pa, ne znam bilo šta da zakačili da ne dolazim ja po mašinu i to. vam kažem. Ne, dođite, slobodno dođite, nema problema nikog. Dobro, ništa, sve smo Ništa. se dogovorili, onda za vikend ako vam muž bude za Palinski preko da vozi te kamione i to sve naporne to posao, vi zovite, javite se, ja ću doći da vidim tu mašinicu, malo ćemo da pere ona. Dogovoreno, nemate problema, nemate problema. Baš vam hvala, divni ste, doviđenja. Majmu, ni jedan nisi me pitao za adresu. Pa dobro, recite. Strašno. Strašno.